Da, slažem se, slažem se. Znači nije, ok, sve super, sve super. Znači ja isključio stream na Twitchu, da bi streamovao na YouTubeu, mora da najaviš šta će da reći, kada će da reći, zašto će da reći, tako dalje, znaš. Znači mora da najaviš, sve mora da najaviš ovdje, mogu da radim kad god hoću, razumiš. Good game, čekaj stani, ovo mi je malo napao, ovo mi je malo pravi probleme, znaš. Čekaj stani, moram da vidim neke pozicije. Hoćeš kraljevu, ajmo kraljevu, nismo igrali davno, eti. Dobro, hoće kraljevu čovjeka, ajmo kraljevu, dobro. Nemo kako čovjek igra, eti. Kako prijatelju nisam jedini, eti. Šta kaže ovaj moj zemlja, kako nisam, kako prijatelju nisam jedini kad sam čovjek sa srca dva, eti. Kako prijatelju nisam jedini kad sam ja jedan je deta se, eti. Čekaj stani, ovo me ovdje. Kako prijatelju nisam jedini, kako si na frontu, kada izgubiti par partije šaha za redom, pa o, budeš opušten, bez. Kako dzubarajte, veri mi, kako dzubara budeš, to je, opušten, vidi, top G1 čovjek igra, brate, pazi, top G1 potez, brate, kakva je monetizacija na YouTube, loša, nisi jedini, ali nisi jedinstveni, hvala puno, velika razlika, jedan je DTASEV, popiši tamo, popuni tamo formular i tako dalje, znači na 1000 pregleda, na 1000 prelada po klipu ti $1, pa ti vidi, brati. Vidi ovo, ovi se zemljak mene ne boji, čekaj da ga zakuca malo, eti. Čekaj stani da ga zakuca malo, čisto da mi, naš, ne pravi probleme, eti. I F5 punjena paprika. Vidi ovo, sunce ti poljubim. Ovaj visi ovde, brati. Ovaj visi ovde, eti. I F5, Scared Lion je srpski streamer. On streamuje na engleskom. On zemljak streamuje na engleskom. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Se zemljak definitivno mene ne boji. Trebalo bi, prijatelju, da ne se bojiš. Dobro, daj da, da. Da, jel možda snimaš ovdje, objaviš isto YouTube pa skupiš? Ne, ovdje ću da streamujem. Sve vreme ovdje streamujem i svoje materijale šaljem na YouTube, razumeš? To je cigla. Znači, to je cigla, druže. Čekaj stani da mu dam nešto. Da. Čekaj stani, pojedem i ovog. Ovo će bude lepo, ovo će da bude lepo. Lepa je ko san, a ima i stan, ne mogu bez nje, joj, bez neznankete. I ja četiri u tikvu punjene paprike. Čekaj stani, drži vodu, eti. Osi dejam tobe 8, naravno, eti. Dođi da ti uzme meru, veruj meni, starome šnajderu. Biće ovde lepo, pasi. Biće ova demontaža.com, sine. Pa što ti deki kaže, eti. Gde se može kontaktirati za lekcije? tasevdejan@hotmail.com. tasevdejan@hotmail.com. Vidi ovo, brate mili. Čovjek se mene ne boji. Trebalo bi, prijatelju, mene da se bojiš. Kako dobiti partiju? Za početak, kako dobiti partiju? Topa 4, dama C6. Sviđi mi topa 4. Topa 4, tako je. To volim da vidim, da se grčiš. SF6. Dobro, sad ti igraš. Ko je to za digri? Deki lozi jedan meč. Pa jedan meč od 200 partija, možda 250, 300, 350, 400. Šta je ovo, sunce ti poljevim? Ovi zemljak se mene ne boji. Animal is here. Dođi. Da, tasevdejan@hotmail.com. Dođi da mi ruke greješ, dođi da se sa mnom smeješ. U noćima dugim vrelim, lepa je ko san, a ima i stan, good game sir.